Šarulja! Gdje bežiš? O, to ti trebamo! Mile! Jesi to ti? Ja sam! A koji si ti? Pa ja sam Mile! Žile! Pa nisi ti Mile, ja sam Mile! Žile! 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 Otkad te nisam vidio! Žile! Otkad te nisam vidio! Otkud ti na mesecu, pobratime? Mua! Mua! Evo čuvam ove lude marsijanske kravice. Pa nemoj više da čuvaš večito! Pa uvatila me neka nostalgija, pa ih tako jurim i ganjam po mesecu da me želja mine. Djeli! Kaži mi kako si došao! Dovezo me onaj sputnik. Pa kaži mi, jesi što otplatio ili si ga ustopio? Da ti kažem pravo, ništa nisam platio, ustopilo sam ga. Ali teo sam onog Apola, zna, no on nije teo da stane. Protutnio u ovom svemirskom mraku i sebi bacio onu kosmičku prašinu pravo u oči. Ali, hvala Bogu, došao sam živ i zdrav. Ma jeli more, kaži mi bre, otkud ti ovde na mesecu? Jel tamo na Jupiteru sve u redu? A ti ne znaš. A šta? Ne znam. Ja pobegao sa Jupitera, tamo se svašta nešto izdešavalo. A šta? Na Jupiteru nema struje. Pa kakva su mi to dešavanja? Ako more, nek nema, nek vide malo kako je to. Došle restrikcije. 4 svetlosne godine ima struje, 4 svetlosne godine nema struje. Ma šta mi kažeš? Jupiterijanci izišli na ulice. A što? Kako što? Bunu se. Bunu. Ja. A ima da se više bunu. Prošlo je vreme buna. To je miran narod, koliko ja znam. Miran, ja. Kažu, što se svetlosne godine zovu svetlosne kad nema svetla? Ha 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 ha!